Dobro veče. Pratite još jedno izdanje emisije Skandal Plus. Na samom startu vodimo vas u nekada čuveni klub Akademija. Dve umetnice, Vesna Knežević, slikarka, i Dragana Ognjenović, modni dizajner, želele su da na različite načine priđu oživljavanju prostora kluba studenata Fakulteta likovnih umetnosti, dakle čuvenoj akademiji, koja je decenijama bila kultno mesto u našem glavnom gradu, i to za promociju nove muzike, pa i svega novog u vizuelnim umetnostima. Crtanje kroz crveno predstavlja događaj u kome se odvijaju susreti ili sudari ambijenata, odnosno prostora, bivšeg kluba sa crvenim slikama Vesne Knežević, a kroz koje se probija navođeni crtež Dragane Ognjenović. Linija koja se kreće i koja dalje menja ambijent, ali i slike u njemu. Ovakav poduhvat predstavlja izazov koji bi očekivano rezultirao nizom interaktivnih relacija, a koje bi uočene i registrovane u toku samog događaja kretanja linija u crvenom slikanom prostoru trebalo tek u postprodukciji da dobiju svoja tumačenja i puna značenja. Ipak, zbog nedavnih događaja, ne samo u Srbiji, već i u čitavom regionu, ovaj svojevrsni performans dobio je i drugačiju humanitarnu namenu. Ideja je bila potpuno druga ranije, dok se nije desio ovaj potop i ova sva iskušenja koje su čekala naš narod, tako da smo mi na neki način prateći u stvari život i dešavanje u životu odlučile da napravimo ovaj humanitarni jedan događaj koji će u stvari koliko god je to moguće, samo mi ćemo biti u ovom trenutku ti darodavci i ti ljudi koji budu kupovali ove slike ili te majice koje su i taj znak koji je Dragana u stvari napravila kao jedno sećanje na događaje koji su prethodili. Pokušat ćemo nešto da pomognemo i da napravimo jednu priliku da ljudi koji su doživjeli sve te nezgode koje su im se desile da lakše prebrode, shvatajući da postoji svet koji misli na njih i koji se saosjeća u ovom trenutku. Profesorkina izložba se zove U crvenom, moja se zove Kretanje kroz crveno, a ovaj brodić koji smo mi pokušali, na koji smo pokušali da se zakačimo, jeste u stvari mala poruka da, da probamo da održimo u stvari našu pažnju za one koji su izgubili najvažnije stvari, da kažem, najvažnije materijalne stvari, a mnogi i one koji su bili vredni života, i da probamo da održimo tu misao o tome u stvari, da moramo pomagati još, da nije kraj. Posle ogromnog uspeha knjige Grabljivica, novinarka Blica Simonida Milojković nedavno je promovisala Ljubav u doba kokaina, još jednu potresnu i istinitu ispovest koja, u skladu sa naslovom, pripoveda o devojci koju je ljubav prema očigledno pogrešnom čoveku odvela u pakao droge. Reč je o istinitoj priči narkomanke, devojke koju je dečko navukao na kokain. I ona, cela knjiga, u stvari prati njenu priču, ona se obraća čitaocu u prvom licu i poverava mu se pričom u kako je došlo do svega toga. Prva polovina knjige je uglavnom njihova ljubavna veza, sve dok trenutka dok ne probaju kokaina, onda počinje agonija i onda više nema ljubavi, nema ničega. Sigurno i vešto pišući, Simonida još jednom potvrđuje da se njenim knjigama veruje, baš kao i novinskim tekstovima,
opisujući kako i ljubav u kombinaciji sa pogrešnim odlukama može život da odvede na put sa koga uglavnom i nema povratka. Svašta čoveku može da ubije život, metak, smrt, saobraćajna nesreća, ali čoveka u čoveku može da ubije samo droga. Baš kao i Grabljevica, i ova Simonidina knjiga itekako navodi na razmišljanje, ali i privlači brojne čitaoce, od onih vrlo mladih do onih u već ozbiljnim godinama. Prilaze mi ljudi više nego ikada na ulici da porazgovaramo, veoma otvoreno. Ili su to tinejdžeri koje zanima šta je droga, koji su pročitali pa su rešili da nikad ne probaju, ili su njihovi roditelji koji imaju mlade ljude u kući i koji mi se zahvaljuju što sam otvorila tu temu i napisala baš na način na koji treba pisati. Nema mudrovanja, moja junakinja nigde ne kaže nemoj, ali ispričala ceo svoj jeziv život samo da bi rekla tu jednu jedinu reč. U nedelji za nama naša vredna ekipa stigla je i na otvaranje prestoničkog splava Time Out, gde smo se družili sa nekolicinom poznatih faca, ponajviše pevača, što je i očekivano, a ispratili smo i snimanje video rešenja za novu duetsku pesmu Tropiko Benda i Ace Pejovića. Evo sad je skoro izašao ovaj Bumerang sa Ša i ja imam još jednu pesmu koju bi trebala da izbacim u toku leta. Sama je, znači nije duet. I odlična pesma, onako, baš je pozitivna, vrcava, potpuno ono, da ne kažem letnja, mislim da će se mnogi ljudi pronaći, posebno devojke u tome, i brzo će to biti. Ja ne volim ono da se nešto vežem za datume, onda ljute se fanovi na mene, šta stalno to najavljuješ, a nije već izašlo danas. Tako da oni se jako vežu za rokove. Ali ne možemo da damo tačne rokove kad su takve stvari u pitanju, ali bit će toku leta. Spremila sam novu pesmu, da. To je dobra vest za moje fanove, a loša vest je što ću je verovatno predstavovati u septembru. Pa iz više razloga. Prvo, celokupna situacija u zemlji mislim da nije trenutak. Drugo, idem na odmor i mislim da u septembru definitivno ću moći malo bolje da ispratim sve to. Eto, ja do sad nisam zaista nikad imao duete, a u zadnjih možda pola godine, evo, ovo je treći duet. Tako da, ovo je duetska godina. Vrlo kreativno, brate, vrlo kreativno. Dobili smo pesmu, dobili smo tekst, to smo sve otpevali, napravili smo demo snimak, pustili smo Aci. Aci se negde u samom startu dopalo. Ništa nije menjao. Pa ništa nije menjao, ništa nije menjao. I ništa, dogovorili smo s termin, kad ćemo da snijemo, eto ja sam negde otpeo prvi, ja mislim svoj deo, onda je otpeo Aco i onda kad smo čuli u stvari da je to stvarno strava, onda smo rekli pa super, hoćemo li snimati spot i hoćemo li ovdje izbacujemo što pre, pošto smo negde u nekom trenutku najavili da smo snimili duet, tako da verujem da naša publika i Acova i publika Tropiko Benda sa nestrpljenjem očekuje ovu pesmu, iskren da budem i mi isto sa nestrpljenjem očekujemo da se to sve lepo privede kraju, da se ovaj dan snimanja spota završi. Ali nam je stvarno jako lepo ako se lepo družimo, ne samo sada, već kao što je Aco rekao malo pre, dugi niz godine, nama je čast i zadovoljstvo da je Aco svakako sada je deo naše karijere. Pesma govori o jednoj devojci koja je izvarala mene, pa je onda prevarala njega. Mala je talentovana za trpanje. A onda je došao taj neki treći. U pesmu se kaže, jer svakoj sreći presudi neko treći.
taj neko treći, on će ostati bez te devojke i on će da sedi za tim stolom. A taj neko treći, nećemo mu videti lice, može bude bilo ko. Naravno, vidjet ćete devojku, nismo samo nas dvojica tu. Pa žene su večna inspiracija, mislim da je to, meni je to potpuno u redu. Ja ne znam zaista kako bi ovaj svet izgledao bez žena. Ja lično ne bih mogao da ga zamislim i to bi stvarno suludo bilo. Mislim da žene čine lepši deo stvarnosti. Šta leči no? Alkohola poplava, a ja sam još na nogama. Znam da negde posle tri nosit će me drugovi. Pile maleno, ti me koštaš papreno. U svakoj noći tražim spas. Luksus je da ne mislim na nas. Po prvi put u ovoj emisiji reč dajemo mladom i uspešnom sportisti, Milošu Jojiću. Sada fudbaleru Borusije Dortmund i srpske reprezentacije u kojoj je već postao standardni igrač. Od omladinske škole Partizana preko odličnih igara u prvom timu crno-belih pa do čuvene Bundeslige. Jojić ipak nije došao tek tako preko noći, ali jeste dokazao kako snovi ponekad ipak mogu da postanu stvarnost. Jednom prilikom kao mali igrao sam se na ulici i želja mi je bila da osvojim Ligu šampiona. Čak sam jednom prilikom drugu rekao, moj cilj je da osvojim Ligu šampiona. Zamisli to! I evo kako moja karijera odmiče, evo sad ove godine sam igrao četvrt finale i nadam se sledeće godine još većem uspehu. Zamišljam! Po stilu moje igre i mentalitetu, mom ličnom, a i nekako sam se pronašao u toj Nemačkoj. Nekako mi je to bilo ono što želim i prvenstveno moja želja je bila da zaigram tamo. I kada sam saznao da ću da idem na lekarske preglede u Borusiju, bio sam neizmjerno srećen. A u drugu ruku bilo mi je žao što napuštam Partizan i ostavljam ekipu na polusezonu, ali šta je tu, to je fudbal i izuzetno mi je drago i kada sam otišao tamo, prošao te lekarske preglede, bio sam presrećen jer sam došao u jedan veliki klub sa tradicijom, klub koji ima najbolje navijače u Nemačkoj, možda i u Evropi i to je neopisivo to. Život u Nemačkoj mu, kaže, izuzetno prija. Šta više, osjeća se baš kao kod kuće. Baš tako. Uopšte se ne osjećam kao stranac i od prvog dana mi je od terena, treninga, saigrača, hrane, sve mi odgovara i uklopio sam se maksimalno i bukvalno se osjećam kao kod kuće. Ljubimac Partizanovog juga sada je jedan od miljenika navijača Borusije kojima, baš kao nekada i ovdašnjim, želi da se oduži dobrim partijama. To je tamo nešto totalno drugačije, to mora da se doživi. 83.000, svi pevaju. Svaku utakmicu kad izlaziš na teren, kad čuješ tu pesmu i te nosite nekako na terenu i naježi se svakom drugom. Uspeh pa i popularnost ga dodaje nisu promenili, a i reklo bi se bio je spreman na njih. Ipak najveći problem, kaže iskreno, bio je jezik. Pa najteže od svega mi je bilo to što nisam, ne pričam dobro engleski, ja nemački nisam znao. Princer! Ali uz saigrače, uz fanove koji su me prihvatili izvanredno, počeo sam da učim jezik i za ova tri mjeseca sam dosta toga savladao. Ja! Mogu da se sporazumem, da pričam sa njima, da komuniciram. Ne mogu da uđem još u neku dublju komunikaciju, ali za sada je sve kako treba. Meni je nekako kroz karijeru sve išlo uzlaznom putanjom. Išlo je postepeno korak po korak i iz mlađe kategorije Partizana Teleoptik, iz Teleoptika u prvi tim i negde tu sam pokazao neku stabilnost i nisam poleteo. I u Partizanu sam samo stasao kao igrač, kao ličnost. I kada sam otišao tamo, bio sam svestan svega i nije mi bilo teško da se uklopim i da ostanem čvrsto nogama na zemlji. Mislim da je ovo tek početak moj i ja tek u nastavku treba da pokažem svoj pravi kvalitet. Već u prvoj utakmici u novom dresu uspeo je da se upiše u strelce i to posle svega 15 sekundi igre.
Pa mene je malo pogledala sreća što se toga tiče, mada i pre utakmice sam se pripremao i utakmica pre koju smo igrali protiv Verdera u Bremenu, isto sam se pripremao i da kad uđem da dam svoj maksimum, da pokažem i navijačima i treneru da sam zasluženo došao tu, da i eto, moj prvi devi posle 15 sekundi, 17, ne znam tačno, postigao sam gol. Ali nekako za mene, ja sam to doživao totalno onako normalno i nisam... Mnogo su to ljudi drugačije doživjeli oko mene nego lično ja. Za mene je to totalno normalno. Pored navijača i što je još važnije saigrača, Miloš sada ima i punu podršku trenera, što mu, kao i svakom mladom fudbaleru, uliva dodatno samopouzdanje. Trener je izuzetno pozitivan lik. To još nisam vidio, toliku pozitivnu energiju kojom on vlada i koju prenosi na sve nas. Pružio mi šansu i punu podršku i zahvalan sam mu na tome i mislim da sam mu vratio na terenu svaki minut koji mi je ukazao i za Klopa samo veći hvala. Između utakmica i karantina, Milošu slobodno vreme ostaje samo za odmor i, kao što rekao smo već, učenje jezika. Sve ostalo još uvek može da sačeka. Jako malo sam imao slobodnog vremena i dosta je utakmica bilo u prethodnom periodu. Non stop stigalo se jedna subota i non stop karantini, avioni, hoteli. Ali dobro, to je fudbal i pripremio sam se za to i to sam imao i ovde u Partizanu. Slobodno vreme uglavnom provodim da se odmorim od napora i da se pripremim za sljedeću aktivnost. Jest. I posvetio sam se dosta nemačkom jeziku i gotovo kad god imam slobodnog vremena dolazi mi profesor u kući sa kojom radim. Mlađani fudbaler trenutno je sa ostatkom reprezentacije Srbije na američkoj turneji, posle čega ga očekuje odmor, a onda i povratak u Nemačku. Povratak je, koliko znam, 8. juna, da, imam posle toga mjesec dana slobodno, do 5. jula treba da se javim u Nemačku i ne znam, gledam da prvih tih desetak dana iskoristim da ovde negdje normalno, da se skroz relaksiram, da odmorim glavu od svega, da napunim baterije i već od 18. po programu koji smo dobili u klubu treba da počnem polako da se uvodim u trening. Neko bi zvezde skinuo i nebo bi dodirnuo da pored sebe ima to što imam ja. Nekom bi zora svanula. Literarni prvenac naše koleginice Biljane Lukić, Maskarada, jedna je od onih knjiga koje se čitaju u dahu. Dugogodišnja urednica Studija B i poznata novinarka kaže da će kroz roman Maskarada osvetliti prošlost kroz istinitu priču jedne dame na čiji život su bez skrupula uticali moćnici, od kojih su mnogi i danas aktivni u javnom životu. Supruga Ogija Radivojevića kaže da je svoj roman napisala još pre nekoliko godina, ali da nije htela da ga objavljuje u trenutku kada je svako pisao i objavljivao knjige. Najbliži su je, dodaje, nagovorili da objavi ovaj roman, koji opisuje kao izuzetno korisno i poučno štivo. Danas se izuzetno volim i čak sam i uobražena i baš sam samo zadovoljna zato što ljudi koji su danas došli na ovu promociju su apsolutno moje viđenje onog najboljeg što Beograd i Srbija imaju u raznim oblastima. Tako da to što su mi učinili čast svi ti ljudi da dođu me čini zaista danas presrećno. Na vrlo interesantnoj promociji kojoj je prisustvovao veliki broj poznatih lica, Ogi Radivojević predstavio je i jednu od svojih novih pesama, a recenzent profesor Ratko Božović o knjizi Maskarada napisao je sledeće. Roman Biljane Lukić ima naraciju filmskog scenarija. U velikoj meri prisutna je melankolija jednog prefinjenog gradskog senzibiliteta i dopadljive literarnosti. Autorka esencijalizuje egzistenciju misaono, ali ne pretenciozno. Sve je mereno strogom merom. Uzbudljiv roman kroz koji se sve vreme pitate šta će biti dalje. Uz ne malo dramske neočekivanosti i zadovoljstva u čitanju. Ovo je istinita životna i ljubavna priča o devojci koju život nije mazio, koja je sve bilo teško i naporno, a koja nije odustala, koja se borila, koju su gazili i u detinjstvu i odrastanju i u ljubavi.
bila i saradnik službe državne bezbednosti, pa joj je i život često bio u opasnosti. Ovo nije dosadna knjiga. Znači, osim što sam zaista dobila fantastične kritike od recenzenta knjige profesora Ratka Božovića i čitaoci koji mi se javljaju preko društvenih mreža imaju reči hvale, tako da sam i po tom pitanju prilično samo zadovoljna. Ja sam knjigu čitao u raznim fazama njenog nastajanja, od prvog rukopisa, pa onda neka sedenija varijanta, pa sa ispremještanim poglavljima, pa kako. I naravno pročitao sam i finalnu verziju i to je knjiga, odnosno štivo, koje ima prilično treba da ima široku publiku, nije žanovski određena, nije ciljana po publici. Prosto, ja sam unutra pronašao gomilu tih nekih thriller elemenata kao odlična priča, kako ti kažem, vreme kog se svi sećamo i svi imamo neku svoju perspektivu na to vreme o kome govori knjiga, a opet dobijaš potpuno neke, hajde da kažemo, insajderski uvid u sve to što smo mi onako prilično benigno ili manje benigno gledali, ali sa strane. Znaš, ima kroz celu priču ide divan ljubavni sadržaj, ide priča o toj mladoj devojci koja se tako grčevito bori za svoju poziciju u životu, ne da bi se pozicionirala prema nekome, prema samoj sebi. Znaš, u ostalom, Ratko Božović je zaista divnu kritiku recenziju napisao i to je ono što najbolje govori o toj knjizi, ima svega za sve. O knjizi koju je napisala i koju već vidim doživjela drugo izdanje, čula sam samo reči i pohvale i od kritike, ali i od onih pre svega koji su čitali, tako da jedva čekam da dođem kući da uzmem knjigu u ruke, pa kad pročitam onda ću u stvari reći šta mislim o knjizi. A o Biljani sve najbolje. Sanja Beštić, naša rediteljka koja polako i sigurno gradi karijeru u Njujorku, nedavno je na scenu postavila komad Jackie i Marilyn, priču o dve dame koje su svaka na svoj način obeležile dobar deo prethodnog veka, dok je njihove živote isto tako u dobrom delu obeležio harizmatični bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, u Dallasu ubijeni John Kennedy. Negde mi je smetalo što sam ja prva imala predrasud u vezi s Marilyn Monroe kao neke plavuše koja je tako bila samo seks bomba jednog vremena i nije znala mnogo ni o čemu, a ispostavilo se ta žena i tekako bila obrazovana, da je sve svoje napravila sama, za razliku od Jackie Kennedy koja je kroz razne porodične veze došla do pozicije na kojoj je bila. Čuveni trougao, o kome se i danas ispredaju najrazličitije priče, privukao je, baš kao i prethodna Sanjina predstava o Tesli, veliku pažnju javnosti, ali i izazvao oprečne reakcije. Amerikancima jako interesantno, a i malo im smeta kad se tom temom, nacionalnom istorijom, bavi neko ko nije Amerikanac kao što sam ja. I onda oni smatraju da imam izvrnutu sliku svega toga i da to nije baš tako kako ja zamišljam. U ovoj postavci Sanja se pozabavila i navodnim susretom Jackie Kennedy i Marilyn Monroe, kada je prema pričama bivša prva dama Amerike slavnoj glumici ponudila $100,000 da zaboravi na njenog supruga. Pre 50 godina $100,000 je bilo, kao pretpostavljam, u ovom momentu 10 miliona. Marilyn je zarađivala svoj novac tako da po priči ga i odbila, nije htjela da ga uzme, što je Jackie negdje iznenadilo, jer je Jackie dobila tada pre 50 godina $1,000,000 od oca JFK-a da ostane u braku s njim. Znači da svi imamo svoju cenu, a eto, kako kaže taj trač, Marilyn nije imala svoju cenu jer je odbila taj novac. Jednostavna poruka je bila da ovo je život koji živimo, a ovo je možda život koji želimo da živimo, ali iz raznih okolnosti ne možemo da ga živimo jer je neko drugi za nas odlučio da slika perfektno mora da bude uramljena i izgleda ovako. Da li je to za naciju bilo dobro? Ispostavilo se da jeste, jer je on bio najzapamćeniji i kada najboljeniji, najmlađi predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Zadovoljstvo nam je da u ovoj emisiji pozdravimo i predstavimo čuvenog istoričara Jože Pirjeveca, koji je nedavno u izdanju Lagune predstavio knjigu Tito i drugovi. Ko je bio Josip Broz Tito i šta je stajalo u pozadini uspeha predsjednika Jugoslavije?
analiza čuvanog istoričara u kojoj se neke od činjenica u javnost iznose po prvi put. Ta problematika me je tako fascinirana da od ovog vremena se bavim v bistvu samo sa Titom ili bolje sa Jugoslavijom i sa ovim problemima. Naravno, raširio sam istraživanje i na druge arhive. Dosta sam bio v Moskvi, na primer, i v Beogradu, v Zagrebu, v Ljubljanu, v Berlinu. U Jugoslaviji i u svetu napisano je nekoliko stotina knjiga o Titu. Ovo delo nije samo još jedna od takvih knjiga. To je do sada najkompletnija studija o njemu, uporediva sa velikim istorijskim biografijama. Takvom je čine izvori na kojima se temelji pomna rekonstrukcija vremena i prostora koji su bili dati Titu, odnosno jugoslovenskoj komunističkoj eliti, analiza njegove ličnosti kao ključne ličnosti revolucije, njena idejna i psihološka struktura. Ako ne bi bilo Prvog svjetskog rata, ako ne bi bilo revolucije, on bi ostao jedan mehaničar. Ako ne bi išao v Ameriku i tamo postao milionar, on je mislio da će, ako bi išao u Ameriku, da bi bio milionar. Imao je jedne kvalitete, velike kvalitete, bio je jako ambiciozan, inteligentan i, znate, imao je kvalitetu liderstva. Najvoljeniji sin naših naroda i narodnosti do danas ostaje koliko inspiracija, toliko i enigma. Ponavljamo, ova studija je, prema rečima izdavača, do sada najkompletnija i baca potpuno novo svetlo na čoveka čiji je odlazak ispraćen nacionalnim suzama i maltene samitom čovečanstva. Ovi koji su se bavili s Titom više tražili da nađe neke pikantne, neke, da tako kažem, frapantne detalje iz njegovog života, ali nisu ga skušali zaobjeti v celoti i kazati što je Tito kao fenomen. Druže, pitomiti se kunemo.